Već 15 godina se na 19. avgust obeležava Svetski dan humanosti u znak sećanja na 22 humanitarna radnika koja su poginula u bombaškom napadu u Bagdadu. Ovu vrlinu ne treba pokazivati samo na taj dan i najmanji čin humanosti povremeno nekome može značiti mnogo. Uoči ovog dana razgovarali smo i sa Staropazovčanima i čuli šta za njih predstavlja humanost. Velika stvar za onog za ko prima, a i sa strane ljudi koji to čine. Skoro sam uplatila neke tamo pozive na telefonske za decu neku i tako. To je pomoć ljudima i životinjama i mislim uopšte pomoć kome treba. Naidem na pijacu, vidim žena kupuje pola kilograma krompira. Ja sam to pratio i uzeo sam joj 10 kila krompira i uzeo šta će da stavi u krompir, uzeo meso. Stalno sam nekoga pomagao i stalno mi neko bio na leđima. Mojim roditeljima večito pomažem tako što im pomognem, na primjer, kad su na poslu, operem sudove, sredim kuću i ono, kad odemo do prodavnice. Na koga drugog pomislimo kada kažemo humanost, već na zaposlene i volontere u Crvenom krstu. Ljudi puni empatije i solidarnosti koji u svom poslu pronalaze i lično zadovoljstvo što su na raspolaganju ugroženima. Branka Pantelić je deo ove organizacije već 27 godina i kao socijalna radnica odlično zna šta znači pomagati drugima. Ja volim ovaj posao, on ima svojih i lepih i manje lepih strana. Ja uglavnom vidim one lepe, jer to je lepo osjećaj kada pomognete nekome i pomoći nekome je prava stvar onog momenta kada ne tražite ništa za uzvrat. Taj 19. avgust je značajan baš iz tog razloga da se skrene pažnja na rad humanitaraca širom sveta, pogotovo oni koji rade u kriznim područjima, ratom zahvaćenim, jer unazad gledano svake godine se beleže slučajevi ubistava, napada na humanitarne radnike, kao da su vojnici u pitanju, a ne humanitarci, tako da je to dan kada treba da im se nekako oda pošta i pažnje i priznanje svima onima koji su spremni da žrtvuju svoje živote. Ne postoji malo dobro delo i ne ostaje usamljeno, već je inspiracija za druge i to je ono što ga čini velikim.